I poslije ljudi, moje ime Minecraft preživljavanje ljudi. I da su se popali na drvo, znači ljudi, tamo se vidi naša cijela baza. I se umreti, dobro nismo umrli. Znači vidi se bukvalno naša cijela baza od ozgom. Čas sam tu zvezdom. Dobro ljudi, znači naš sam jedan rudnik, odnosno išao sam ovaj neodala rudnik. I naš sam tamo ravin ljudi, znači ravin sam našao, našao sam malo diamonda u rudniku, znači malo kad sam kopao. Ravin sam ostavio neistražen, samo sam prvo stepenze i tako. I ravin je ostao neistražen, jer želim da ga s vama istražim. Malo sam samo postao baklje, video sam neke diamonde još, ali nisam to ništa teo još kopat. Znači, imamo tu malo irona, tako sam našao, malo i redstone sam našao. Trebat će nam voda. Znači, i napravit ćemo diamond pickaxe. Da bi pokupili onaj, kako se zove... znači, da bi pokupili, znači toliko, znači tri, da bi pokupili ovaj obsidijan. Jer želim još malo ići u nether, jer će ovo već skoro 20 epizoda, 20 epizoda ćemo ići u nether. Dobro. Tu malo, treba mi uglja, uzim oko pola, treba napraviti torčeve, jako dole ima, mislim, ne znam, neka u stvari, ima dole. I tu imamo ta tri diamonda, da nema drveta. Ali sam malo to porijeđao, sve sam onako malo tu, ko da znate, od drveća sam onako malo, vidjeli ste prošli epizod, tu sam sve razbacio, to su nebitna, tu hrana, neka, jer tu će rudići, ali nemoć ići stone stvari, znači bilo šta od stona, samo neći stone blokovi, tako da, dobro, idemo uzmemo šta piće, ponećemo što više i ponećemo, moram popraviti ove stvari, tako da to ćemo odmah sad uraditi. Znači kad već imamo, znači napravit ćemo ako jedan pickaxe, onda jednu sekiru. Pa hajde da to mi poremo, znači tako, popravljeno i sort ću popraviti, pošto već imam, znate ljudi, kad već imam, da se ne baci. Može ću sad čak ako bude imao dosta, znači da napravim čak nešto, vidjet ćemo, ne mogu sam tamo u crafting table spojiti, ali dobro. To smo sve popravili, armor nećemo pošto on je ovako dobar. Idemo sad napravim ovaj pickaxe diamond. Znači diamond pickaxe je tu, ovo ćemo tu staviti tako, ovo ćemo malo pomeriti, torčeve ćemo staviti tu, ovako i ovako. Treba će mi hrane, imam tusta hleba sam pravio, tako da to možemo iskoristiti, tu nema ništa posebno. Inače ja sam napravio put i sve sam slijepo sredio, malo sad počelo da baga, nebitno. Dobro, vam je pojesto ovaj hleb. Idemo ga staviti u drugu ruku. Znači, moram spaziti, ima neki život kako sam vidio dole. Samo sam ovog malo dočeva postavio, neki sam ubio čak, i on, tako. Putić je ekstra ispo, tu imamo meso, pokupimo kada će imati tu, znači ljudi, malo se to uredio i kao što možete sad ću vam pokažem, da možete primjeti, tu su merdevine sve do dole, a ovdje bez problema skačemo i upadamo u ovu vodu, i tu imamo ovaj obsidijan, to je bila lava, pa hajde mi da uzmem malo, neću to sad, pošto znam da ima i sad nećemo to. I evo ga ravin ljudi, ogromni ravin. Znači, a ne da dajmo li da, to nisam osjetio, nisam vidio, gori ima irona. Da slučajno nema nigde okolo. Vidi, a tu još dva, super. Možemo, vidimo šta tu ima, tu ništa nema, ugalj ovdje. A to ćemo poslijeći. Znači to ćemo poslijeći. Skeleton fog. Mogu umret. Mogu umret vodnjaka. On. A dobro. Da vidim malo gdje šta. Thank you.
penjemo nas nazad, kako gore primećuje mrak je, znači penjemo se, znači gore je mrak, no uzet przo mač. Ako ima neki mob, znači skupio sam 4 obsidijana, koje ono polako koje gore, dajmo to naskočiti i moram begat, eno ih, ima ih dosta. Zvoni fiksni telefon, ali ne mogu sad se ići čak tamo javljat, pošto Stina plus ako mobil bit će grozno. Sad ću ići samo da odem u kuću da idem spavat, pa stopirat snimanje, kvak. Op. Dobro je, ljudi, dobro je. Ama. Ljudi, dobro je, ubio sam ga, znači. A, smara. Idemo sad mi ovdje lepo razložiti, napravite chatting table, ono ćemo napraviti chatting table. Gdje smo nije na taj chatting table, pa... U ovu sobi ću tu, na primjer. Ili ovdje će, ovdje čak lepše bi stajalo, ali ovo lepo zla tako da to ne bi rušio. Sad nešto da ovdje počela poguca. Znači, da, trebamo dole uzeti samo ovaj. Ne trebamo, znači treba nam jedan čenis ili tri. Tri nam treba. Dva, tri. Tako. Čuli smo tri. Ja sad da vidim. Znači da bi se taj jedan sad da. Da, treba nam tri sigurno. Znači uvijek se zezam i napravim ovaj šećer. Bukvalno svog zezam i napravim šećer. Ne znam zašto. Sad tebe znam da li imam kožu. Ljudi, nemam kožu, znači imam dole tri krave. Pa upit ću jednu, šta da se radi. Znači dobio sam još jednu kravu, tu ima dosta ovaca, imam i kokoški. Imaju jaja koliko vidim, znači ima dosta jaja koliko kokoški. Ne dve, o majko. Čekaj, piš. To. I dve kože sam dobila, dobro. Tako. Ajmo ću kokoški pokupiti ova jaja. Evo ono. Šta bi se stavio, vidimo koliko smo dobili. 11. Znaš, imali smo mnogo čemu kod ima više, ali dobro, to je prasala cijela farma, tako da ću morat to brat, znači vrat ćemo semena. I imam ljudi, znači idemo to kraftati. Knjigu. I evo knjige ljudi, imamo tu knjigu, znači stavljamo gore knjigu, ovako, i pa. Ljudi, imam konačno enchanting table koji možemo staviti ovdje. A nećemo. Stavit ćemo fora ovako i onda ćemo napraviti dva anvila. I tu će jedan anvil, a ovdje drugi. Idemo ovo. Da enchantom my picks. Šta smo dobili? Efekti. Jer ne može dobiti ništa bolje. Dobra, moram staviti ove efekti. Ovaj armor neću enchantat jer mogu dijamant naći još, a ja mislim da imam za full dia. Možda će falit samo dobar pet pičitice. Ta iron, dajmo ćemo ostavit. Znači ljudi, već čak nam da snimam. I sad ćemo ići tamo, tamo. Ne, tamo. Da vam pokažem taj spawner i da mi tu napravimo to samo žal. Ovdje ću ostaviti ovaj chest pošto ne mogu se lasiti ovo više. Stvarno mrzit, tu ću ostaviti jaja. Mogu tu kožu ostaviti. Bone, bow, strile, stikove, ću ponesti, poneti. To ću ostaviti, to ću ostaviti. Ovo ako izgubim nije mi toliko bitno, ove iron ću ostaviti, lapis ću ostaviti, vodu nema, ovaj kramp ću da ostavim neka strijala kod mene. Tako, i što će nam trebat, nekoliko još kofi će nam trebat. To moram ispojerati. Kraftamo ljudi te kofe, jurlo mi je žao što trošim iron, ali dobro. Znači, mi možemo direktno da krenemo, a da, umalo da zaboravim, ponovno smo nastali, ljudi zaboravio sam čemčiće kraftat, to i mi ćemo uzeti vodu, ima tamo okean, tako da ćemo tamo uzeti vodu, za kogom puta ovdje negdje puko kriper i stvarno, znači popravljao sam to sve,
Ali mnogo lepo kad je kroz ovu šumicu, pre bilo onako prazno, nema ništa, ono. Ali sad tu mam i vjetno ću i tu nešto posaditi, vidjet ćemo. Ja mislim da ovom pravcu, mi ćemo pokupiti sad ovo i idemo polako. Ja znam otprilike kako to izgleda. Valjda će se znat vratiti. Kažem, valjda. Ma gleda dole, pošto je onako rupa u malo frejma. A ništa ne... Ja nađu. Znači, ljudi, ovo je toliko teško naći, tako da vam provjeriti tu onom krijeti svijetu. I ljudi, evo, znači, zapisao sam koordinate. Ja sad ću samo uzeti svesku. Minus 1, 184. Pa mi da idemo. Znači, to je otprilike kako daleko da odje. Mislim da je toliko, ali napravit ćemo neki most. No, to ću ja između epizoda napraviti. Znači, idemo i vidit ćemo rupu. Pod bok. Idemo još. Znači, ovamo skrenemo. Evo ga. Tačno tu ispadne. Evo vidite. Kada zovem... Idemo ovdje u pećinu. I tu, vidite dole. Tu ga spawner, ljudi moji. E sad što mi moramo raditi je se da pokrijemo ovaj spawner. Što će biti poteško. Evo ga, chest. What? Mending, ljudi, našli smo mending knjigu. To, to, ali melon, svi ne znaš što je to, malo uglja smo našli. Dosta bona. Sve obično. Dva ova to mi ne treba, joj ću pokupiti. Njih sad dosta ima tamo, ja mislim, nećemo nas paziti. Ne znam kako ću ovo sve da pokrijem. Treba mi još kamena. Moram sve da pokrijem da bi to lepo se uradio. Znači, treba još kamena. Znam sve što nisam ponio kamen. Da, to mi je ovdje i najviše trebalo. Mogu sam umre sad. Kada nisam sad umro, neću nikad. Sad leti još neki zombi. Tam, kuda je spawner creeper? Koliko creeper ima? Nemamo sad dosta. Da popunimo na sve tamo. Znači to. Popunjeno. De. To ljudi ne... Oj! Ubi me jebem ti cumpar. Kako se spana? Kada sam stavio torč. Moram slušati tu. Sad se ne mogu sigurno spanati. Da vidimo šta da li imaš nešto tu ovo malo da pokopamo. Evo još jedan čest.
ugodne sedlo. To je dobro. To ću da ostavim tu. Ovo ćemo da popnu, popnu. Kako si se spunuo? What? Bukavno sam ga vidio ovdje. E, sad treba nekako... malo znaesti. Da li ne mogu, ako vam krenu gubat, neće voda izaći to. I znači, tu ćemo mi da praviti taj... kako se zove, znači nebitno. Moram prokopati malo blokova. Jel mi treba da bi se ispio gore. Da označim nešto. Isto ćemo tu probušit. I on plaku gore, nemoj jest budala. Da li ću uspjeti izaći? Hoću sigurno. Neću ovdje zaginut. Nemoj jesti jeboga kralj. Namoj... eto. Znači ja sam od tamo došao. I samo ćemo čisto ovako da označimo da je to tu. Da bi se znalo. Također ćemo napraviti neki putić da bez... da skoči samo oko lijepo dole. Znači nešto da napravimo. No to sad nije bitno toliko. Skočit ćemo, ajmo, požurli. Izvinite. A da, spora se kopa pod vodom. Kako si se spano jebote kralj? Viš te ga je? O, ja sam ovdje mrtav, nema više posla za mene ovdje. A jebem ti vodu. Sada mi pukne mač, ubit ću se. Aaaa! Evo ljudi, gdje smo? Vidio on udara lik. Evo kako da sad ne ubi. Čekaj ovo da se ostane. Fuck! Mene će ubiti oni. Nema šansi ja da preživim. Ako ja preživim, umao sam kralj. Ajde jebem ti, udaraj ga. Hili se. Nećete se više spanat, ja se ne zvao Luka. Aaaa jebote! Mrtav sam, beš. Pobjegao sam ljud nekako. Sad još kad bi ovo brže malo išlo, to bi valjalo. Ajmo požuri, Luka gori. A nešto ljudi, došli smo tu, neću vam praviti sad tu nikakvu farmu, samo sam to htio pokazati gdje se nalazi, čisto ga znate i vi. Idemo sad u onom smjeru kući. Pauka. Znači idemo kući sad. Ipak ne idemo kući ovu, da, nego tamo je kuća. Malo se zezno, dobro ne zezno. Znači idemo ovamo, tu imamo tako to ostro drugo, tu ćemo imati straž da imamo šta ima. Mač je skoro pukao, zato sam pobjegao. Ajmo jedluka. Znači imamo ovako podalje od naše kuće, ne znam da li čak praviti nešto, ali bukvalno će tu biti. Ali ne znam ljudi, pišite mi komentar kako da se slušim spawner, da li to je moguće nekako. Ili malo da koristimo neku komandu, pa da slušim taj spawner, dozvam se to, recite mi da li ćete se ljudi tako to uradi. Znači da pišite nešto. What the fuck. Ja nisam lišao pravo sve. No, nebitno ljudi. Mi se vidimo u nekoj narodnoj epizodi. A do tada, veliki pozdrav.